Ваша ружа зараз. О, моє, око це прикладила, ваш сам не смотрим. Ізволіте, тримайте в руці вагом і дайте. Віче боль. На шири і на всі боку. Вже я вам надішу до поку. Французька земля війна, люба свободи, жертва на спахий запах буде, за нас тримає, за ваш серця путь і за наше дитинство. Dan koji je posebno važan za osnovnu školu Miloš Obrenović, povodom dana škole danas i priredba, i to na najlepši mogući način, uvek različite tematske priredbe u kojima učestvuju svi učenici, i tim povodom razgovaramo i sa direktorom Ivanom Zlatkovićem. Da, pa jeste ideja da što više učenika učestvuje, da učestvuje što više nastavnika koji pripremaju zajedno s njima, i to je na neki način već ono postala praksa. Čini mi se da gotovo svaku našu priredbu ponavljamo po nekoliko puta, jer su roditelji zainteresovani i šira javnost, i uvek je to tematski nekako drugačije i posebno. Ovog puta reč je o muzičkoj bajici, putovanje mesečeve kći, nešto između klasične muzike, džeza, evergrina, znači jedno muzičko delo Aleksandra Sedlara. I suština jeste u tome da sad ćemo videti kako su učenici zapravo osmislili sve to zajedno sa nastavnicima. Mislim da će to biti jako zanimljivo i da će biti dinamično. Dakle, u tome jeste suština, ali eto, čitave sedmice zapravo je Miloševa nedelja. To je mala manifestacija koju smo osmislili povodom dana škole, i različite aktivnosti su u pitanju, od sportskih aktivnosti, od izložbe koja je bila odlična, koje još i dalje traje, to je likovna odiseja, znači ne samo kroz likovni svet, već i kroz geografski svet. Imali smo odlično predavanje o crkvenoj umetnosti za nastavnike i za starije, i večeras kruna svega je zapravo upravo ova priredba. Ono što je lepo i što treba istaći, u stvari na čemu vi koji radite obrazovanje uvek i radite, da se uvek provuče ta crta, da deca nešto novo nauče, i u razgovoru sa njima oni su obrađivali različite delove sveta i dosta toga naučili upravo i pripremajući. Upravo to jeste bio tematski smisao, da se ovog puta nekako razudimo po celom svetu, da to bude u svakom smislu i geografski i kulturološki, i muzički, i znači na svaki način ono što bi deci moglo da bude zanimljivo i što bi mogli da prezentuju posle kasnije kao i znanje, a i kao igru. Kažu, od rođendana do rođendana sumiramo prethodnu godinu, možemo reći da je bila uspešna i tako? Da, pa možemo reći, čini mi se da je ova godina bila uspešna u tom smislu što smo, eto, ako imamo u vidu, kod nas uvek merila ta takmičenja, da ga kažem, gotovo na svim takmičenjima učestvovali, i na svim tim takmičenjima smo imali svoje predstavnike. Tako da je to dosta dobro, čini mi se više nego prošle godine, i da istovremeno kroz mnoge literarne likovne konkurse na kojima mi učestvujemo ima zapaženih rezultata. Eto, mislim da je to zapravo smisao i u sve ono što zajednički radimo kroz taj koncept Miloševe kulturne riznice, pokušavamo da od škole stvorimo ne samo edukativni, već i mali kulturni centar. Upravo tako, druženje je sastavni deo dečijeg života, a imali su priliku u prethodnom periodu da se druže i sa Jasminkom Petrović i sa brojnim drugim. Da, da, eto, jedan od tih programa kojeg se vi sećate, upravo jeste Jasminka Petrović, i ona je čak jedinu našu školu i došla, bila je pre nekoliko godina u biblioteci. Tako da smo uspeli da na neki poseban način privučemo neke divne ljude koji su na različite načine deci govorili o lepim stvarima, a istovremeno i mnoge druge ljude koji su se bavili, eto, i govoreći nastavnicima takođe, ono što je bilo zanimljivo, a što nije zaista klasični seminar, već jedan, eto, kulturološki, da tako kažem, nastup. Evo tu je London. Can I help you? Otkud ti ovde? Ko je mlada dama? Ja sam Bubis. Imam jednu noć i želim da obiđem ceo svet. Dear Lord, nekada su obilazili svet za 80 dana, a sada samo za jednu noć. Izgleda da sam i ja ostario.
Leontina kao glavni narator i neko ko će nas, čini mi se, voditi kroz ceo svet, kaže nam šta ste vi to sve danas lepo pripremili? Pa danas smo pripremili bubin put oko sveta, silazi sa meseca i upoznaje se sa novim kulturama. To je njoj nekako neobično zato što nikad nije prošla svet, nikad nije vidjela obične normalne ljude, tako da je upoznala neke nove kulture i predstavila je sebe kao onaku neobičnu devojčicu, da kažem, koja je sišla sa meseca da posjeti neke njene nove drugare, da upozna nove ljude i nove kulture. A kaži mi, je li bilo interesantno, kao što će nama biti interesantno da budemo gledali? Pa jeste, imalo je malo tenzije, malo treme zbog svega ovog, ko će gde da prođe, kako da izađemo na scenu, kako da siđemo, ali uglavnom sve se to sklopilo u jedan veliki deo koji će, nadam se, biti i vama i nama zanimljiv. Evo, Andrej, razgovaramo i sa njima. Kad sam te pitala kako se zapravo ozoveš, rekao si mi James Bond. Da. Danas James Bond, ne Andrej. Kaže mi, koja je uloga Jamesa Bonda i gde to on pripada? Pa, James Bond pripada u Engleskoj. Bubi prvo dolazi kod njega na čaj i on je tu poslužuje i posle pleše valcer sa njom i Bubi odlazi dalje. Dosta toga James Bond mora da zna da radi. Jest. Šta je bilo najteže da nauči, da provežbaš? Pa najteže je bilo da naučim da plešem. I odeljenje prvog dva učestvuje na današnjoj priredbi. Svi ste u lepim zelenim majicama, zbog čega? Šta vi to izvodite danas? Brazil. Je li imate neku koreografiju? Vidim ovdje neki muzički instrument. Da. Sa kim ste to vežbali? Ko je vaša učiteljica? Učiteljica Vesna Lasić. Je li bilo zanimljivo vežbati za priredbicu? Da. Kažite mi vas dve, šta ste to naučile o Brazilu? Je li imate nešto zanimljivo da nam kažete? Imamo da u Brazilu sve šareno. Šareno. Svi igraju. Kako ste se dogovorili i šta ćete izvesti? Jeste li dugo vežbali? Jesmo. A kažite mi, zbog čega je lepo kad idete u školu? Vi ste prvi razred. Šta je to najlepše u školi? Matematika. Lepše je srpski lik. I matematika. A kako provodite vrijeme na fizičkom? Super! Igramo fudbal! Poći na mesečnim sjajem preko okeana. Bubi se iznenada susrela sa velikom kamenom statuom, ispod koje se odigravao karneval. Stigla je u Brazil. Ljudi su bili u šarenim odjelima, sa puno perja i ukrasa na sebi. Poželela je da bude deo njih. Ukrasila je svoja krila, stavila krunu. Bila je spremna da plese. Koje ste vi zemlja, kako ste se to lepo obukle, kaži mi šta ste vi zapravo? Japanke. Ko vam je pomagao da se pripremite tako? Sa kojom nastavnicom, učiteljicom ste gledale kako zapravo izgledaju žene u Japanu? Valentina. A šta je to bilo još zanimljivo što ste pripremili? Šta ste to spremale? Haljine. Jeste li čitali? Kimono. A kaži mi, jeste li čitali, jeste li gledali slike kako izgledaju žene? Da. I šta im je najlepše po tebi? Pa ne znam. Kaži mi ti, šta je tebi bilo posebno interesantno kad ste se pripremali za predstavu? Meni je bilo interesantno haljina, kako su izgledale i kako izgledaju Japanke. A kaži mi, ko vam je pravio ove lepe frizure? Pa meni je pravila mama. Šta ste vi pripremili i šta ćete vi izvesti u tim lepim belim haljinama? Pa mi ćemo da plešemo i kretat ćemo se igrati. Uz koju pesmu? Da li je to neka posebna pesma, melodija? Jeste. Pa jeste. Kažite mi, sa kojom učiteljicom ste vi radili vežbanje? Sa Valentina Marović.
A ko je birao korak, je li vam učiteljica sve pokazivala ili ste nešto? Učiteljica. Koliko je bilo teško pripremiti? Nije baš. A šta je bilo posebno zanimljivo i šta vam se najviše dopalo dok ste pripremali današnju priču? Meni je bilo zabavno okrećivanje i ples. Meni je bilo zabavno kad krećemo pa kad se okrećemo. A kažite mi, je li ima malo treme sad? Pa malo. Ja nema. Zbog čega? Ja zato što ćete gledaju mama i tata ili zato što će biti i drugi film? Pa ima dosta ljudi pa malo. Danas na priredbi za dan škole putujemo, čini se, kroz ceo svet. Na koji kontinent ćemo otputovati sa vama? U Afriku. Ko vam je pripremio te lepe suknjice i haljinice? Učiteljica. A je li bilo naporno? Jeste li pomagali učiteljici da pripremi to ili ona to sve sama? Pa mi smo to pravili kod kuće. A šta ti to još držiš u ruci i oko vrata? Koplje i strele. Zbog čega je to baš? Zato što se kao ratujemo sa drugima. Jel imate i neku koreograficu? Koliko vam je trebalo vremena da pripremite to? Pa da. Jeste li puno vežbali? Da. Tako je zagrmelo da su obe vojske ostale zamrznute u trenutku. Bubi je znala da je jedino što može da prekine mržnju ljubav. Stala je između dva plemena i kroz san prizvala devojku mladića, koji su krenuli jedno ka drugom. Bubi je stresla prah sa svojih krila, prah od koga se svako zaljubi u prvu osobu koju ugleda. Poslala ih je sve i pucketanjem prstiju probudu. Pogledali su se i između njih se rodila ljubav. Mržnja između plemena je nestala. Više nisu bili neprijatelji i svi su zajedno slavili trijumf ljubavi. Brojne države zastupljene, ali vidimo i Magdalenu ovdje u narodnoj nošnji srpskoj. Kaži mi, koja je tvoja uloga na današnjoj priredbi? Pa evo, priredba je zaista sjajna i svako ima svoju ulogu. Moja uloga ovoga puta je da budem narator kao Srećan kraj, da im ja uveličam ovu priredbu da bude još lepše, još bolja. Sve su zemlje danas zastupljene, je li to glavno da prođemo kroz priredbu i da obiđemo ceo svijet? Tako je, evo, jedna stvarno prava priredba gdje možemo da kažemo igra kroz učenje, učenje kroz igru, tako da je jako lepo da igramo, glumimo, uključujući sve predmete i naučimo svašta nešto.